Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu testiramo još jedan Orion proizvod, pakleni lanac. To ti je, brate, za oni koji ne znaju, garantujem da većina znate. To ti je Rafal, 500 komada spojene, brate, na jedan fitilj, zapališ na jedan fitilj, ono je 500 puca, onako razumeš? Sigurno znate šta je to. Rafal, razumeš, ono, znači, oni fabrički Rafali, ne oni što mi pravimo sami, nego fabrički. Treba je puno povezano, razumeš, na jedan fitilj. To ćemo sada testiramo u današnjem klipu. 500 komada, 500 petardi su povezane, ako nisam rekao. Ali ljudi, pre nego što krenemo na test, da vas podsjetim, zapratite nas na Instagram, imate u opisu videa, posjetite Orion sajteve, to jest društvene mreže, sajt, Instagram, Facebook i tako dalje, ne znam šta, ima 4 linka ima u opisu, sve što vas zanima tamo možete da vidite. Imate naš online shop, izašao je naš upaljač za oni koji nisu vidjeli, malo sam već rekao, TF upaljač, brate. Kako vam izgleda, a? Što je forač, što je to, o, a pogled pozadnje šta ima. Čekaj da ukrenem, op, logo, brate. Ne logo, nego potpis, jebo me logo, logo napred. I brate, garantujem, znači upaljač pali uvijek, isprve. Se vidio? Znači upaljač vrh, brate, mnogo dobro. Možete da naručite, razumeš, tiže za 2 dana na kućnu adresu. Inače, ljudi tamo ne radimo, ne šaljimo te upaljače mi, nego firma druga, razumeš, tako da nemoj njima da pišete, oni mi rekli kao pišete im mnogo, kao joco, joco, joco. Nije tamo joco, razumeš, to su tamo neki ljudi bez veze, to nisu ni bitni. Ali to nisam ja, razumeš, znači nemoj da im se obraćate kao meni, ja im svoj Instagram. To je to, ništa, krećemo u akciju, ajde otpakujemo mi ovo, sad će kiša da nas jebe normalno, to ne može da bude bez neke banje, jebi ga. Opa, evo ga, njih zapakujem, brate, dobra stvar. Kutija nam više ne treba, to će bacimo, opa, evo ga, ajde vidimo šta je, lik kako dobro vidi. Znači 500 komada, evo ga, koliko je, metar i metar i pol možda. Dobro, metar 2.30. Zapakovanje sve, znači ne bi trebalo da se otvara, nego ovo ko zapališ, razumijem. Zanimljiva stvarčica, brate, 500 komada, znači poređene, ništa, krećem u te, evo ga, fitilj, položiš negde na neku podlogu, razumeš, i brate, kresneš i to ba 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 i tako dalje, ništa, idem u test. Evo ljudi, postavljamo vrati. Ajmo akcija. Da rokamo. Kapiraš? Rokam! Ljudi, ovo je haos bio, brate, pogled. Znači, bukvalno, podloga je sve, ono, da kažem, poremećena, počukana, razumeš, znači, haos. Stvarno se isplati se kupi ovaj Rafal, brate, ovo pakleni lanac. 500 komada, znači, stvarno dobra stvar. Mnogo dugo puca. Baš gusto se čuje, razumeš, onako. Nema mnogo prekide, onako, među pucnjive. Ali, onako, baš je dobar osjećaj kad roka. I dugo roka mnogo, brate. Baš se isplati se kupi. To je bilo to, ljudi, da vas opet podsjetim, posjetite link u opisu videa, naš online shop za upaljač, uskoro majice za par dana, bukvalno, sigurno, znači rade se, štampaju se, a posjetite Orion linkove, tamo možda vidite sve informacije što vas zanimaju, brate, i cene pirotehnike, i lokacije gde možda kupite pirotehnike, znači sve, komplet, sve što vas zanima. I to je bilo to, otprilike, zapratite nas na naše Instagrame, brate, kreće uskoro neki giveaway, to je 2-3 giveaway će budu, brate, haos. To je bilo to, hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu, ćao. Čim da li ću upali sam.